Jednom davno biše jun, nek javar ili hun, reče sinu, besa pun, idimo ra u pešu. Već drugu godinu za redom predškolska ustanova Užice Svetski dan dečije knjige obeležava uz govor lepe umetničke reči. Ovog puta smotra mladih recitatora održana je u prostorijama Narodne biblioteke Užice, a da bi program bio upotpunjen, tu su bili i učenici Užičke muzičke škole. Ovo je, nadam se, i u buduće da će biti tradicionalna manifestacija dečije govornog stvaralaštva i dečijeg izražavanja. Nadam se da su deca pokazala šta znaju i umeju i nadam se i u buduće da ćemo na ovakav način obeležavati Svetski dan knjige i lepu srpsku reč. Predsednica žirija Ljiljana Tijanić-Kostić prilikom proglašenja pobednika izjavila je da je neverovatno da ona kao predsednik žirija ima tremu, a da mali recitatori nisu imali problem sa istom. Mi smo pokušali da budemo objektivni, ne znam da li smo uspeli. Ponavljam, svako dete koje je danas učestvovalo je pobednik. Verujem da će među njima biti i uspešnih budućih, i recitatora, i pisaca, i učitelja, i mnogih drugih zanimanja. Na regionalnu smotru plasirali su se Isidora Jezdimirović, Miloš Ćirić i Saša Sinđić. Inače, sva tri plasirana takmičara kao i ostali učesnici pohađaju predškolsko obrazovanje pri predškolskoj ustanovi Užice. Iako su mladi recitatori nastupili bez treme, nakon proglašenja uzbuđenje na njihovim licima je bilo uočljivo. Jesam mnogo srećan. Ali znaš za šta si se borio? Gde si se plasirao dalje? Klasiranje. Ja sam jako srećna zato što sam prošla i idem u Ariđ. Lepo. Je li bilo treme? Ne. Njih troje od 26 učesnika plasiralo se na regionalnu smotru koja će biti održana krajem aprila u Arilju. Vino pije kraljeviću Marko sa staricom Jevrosimom majkom. A kad su se napojili vina, majka Marku stade besediti. Crtam, deco, bogat,